spot na Pagu, tu su i publici glumice iz tog spota, glumica iz tog spota. Stvar se zove Odlazak o čovjeku koji odlazi kad je vrijeme. Sada idem, ja sam ona koji voli i ne mogu ostati. Da sada idem, kao znaš, sada idem i ne spavam. Znaš da tako mora biti, ja ostanem sam. Da ne postati stvar. Sada idem spavam, sada idem sama. Ja sam onaj koji volim i ne mogu ostati. Ne, sada idem, znaš, sada idem, ti ne spavaš. Znaš da tako mora biti, da ostanem sam. Samo jednu sitnicu, ali ovo je stvar na kojoj smo prije 2 godine pronašli neke nove emocije. I neke ove začkoljice š i š